dobrodošli na NaukaFit podcast broj 56, prvi ove godine s Darkom. Koliko smo imali podcasta s Darkom? Malo prije sam gledao nešto. Ali onaj zadnji ima 1535 pregleda. Prvi, krvna slika. I ti si napisao komentar? Ja mislim pet ili šest, tako nešto da smo odradili. Tako nešto otprilike. Jednom odradili, u jednom cugu. Smo radili za Pickwick, tri iz tri dela. Zato što smo imali dva gdje smo radili kao neki intro i gdje smo objašnjavali celokupnu temu i onda smo treću radili kao retrospektivu, tako kad si ti završio sa slikanjem i onda smo, da kažem, ajde, imali rekapitulaciju celog procesa, tako da. Ja sam u sati nosio ovu bilo zanimljivo. Dobro, neka bude zaštitni znak, to je to. Danas smo rekli malo pričati o tvom doslovno, pošto nikad nismo, malo prije smo pričali off-air, ko što inače pričamo, i dosta puta u tim off-air razgovorima smo pričali o tvom, znači ti smo pričao o tvojim nekim iskustvima, negativnim, pozitivnim, i meni se sviđa što si ti baš uvijek, o tome ćemo kasnije, pošto moram malo teme da načinim neke, što sam ti napisao da ćemo pričati o, kad je neko, na primjer, ko trener dosta striktan, ti se recimo sad u off-season i ti ne gledaš to kao ješću junk, ovo ono, ne vidiš opet buildat, znači masu, doslovno bodybuilding style, atletski profesionalac, ali kako je počela tvoja priča, ti si pričao isto da si fudbal igrao tako rano, kako je to počelo i tranzicija, znači koliko dugo treniraš, sve doslovno da mi objasniš, pošto ne znam nija tačno 100% priču, iako smo pričali puno o tome, da mi ovako neku biografiju svoju kratku, do 2022. Darko, ispričaš. Evo, ajde da krenemo što se kaže od početka. Inače, ja sam 92. godište, ove godine 30, jel te? Tako da počeo sam sa treniranjem fudbala kad sam imao 12 godina, to je bio 6. razred osnovne, i mislim da mi je to dosta, da je imalo dosta veliki uticaj na mene, zato što ti od malih nogu stvoriš taj neki takmičarski duh, volju za nadmetanjem, taj prag tolerancije na bol ti se dosta poveća, imaš radnu naviku, tvoje telo se navikne na određenu fizičku aktivnost, družiš se sa ljudima, zajedno sa njima imaš neku volju i želju za pobedom, kao što sam rekao, već se nadmećeš sa nekim drugim. Znaš, to je malo drugačije u odnosu na bodybuilding, zato što je bodybuilding individualan, da kažem uslovno rečeno, sport. Znači, to je neka veština gde si ti sam sebi najveći takmičar i neprijatelj i, da kažem, jedina prepreka koja te, da kažem uslovno rečeno, ograničava da dođeš do cilja. Ali taj period kad sam se, da kažem, aktivno baš bavio fudbalom, i to je bilo, da kažem, do četvrte srednje, otprilike dok nisam krenuo na faks, i kad sam upisao faks, bio sam prva, druga godina, i već tad sam batalio da igram baš ono aktivno, jer jednostavno je bilo teško žonglirati i ozbiljan pristup na fakultetu, zato što sam, znaš, kao pravnik, to je ono, bukvalno moraš da posvetiš, da kažem, studirajući pravni moraš da posvetiš barem ono 5-6 sati dnevno po pitanju učenja, plus tu treba uglaviti i trening, i plus trening je za fudbal, i jednostavno nije već to moglo da se izdrži. Ali nakon toga sa teretanom sam krenuo učestalo trenirajući fudbal kad sam imao 17 godina, to je, sećam se, bila 2009. godina. I ono, klasika, tu sa društvom iz škole, iz kraja, krenete svi zajedno, i onda to je trajalo nekih par godina gde smo, da kažem, ajde, prvih godinu do dve smo išli relativno svi zajedno smo bili u toj nekoj mini ekipici, onda, znaš, ono, ti dođeš u teretanu, pa onda tu bude neka starija ekipa, pa se onda raspituješ šta, kako, ovo, ono, jer u to vreme nije bilo, internet je bio stvarno pojam, i meni je to stvarno, izuzetno mi je drago što sam živo u jednom takvom periodu gde bukvalno nisi imao distrakciju. Ljudi su se više družili, sve više išlo preko te žive reči. Sad je, da kažem, sve, ajde, nekako ti išlo u tom nekom drugom pravcu. Neću da zvučim sad kao neko, znaš, ko ima 50 godina, pa, znaš, ono, u moje vreme je bilo to, znači daleko od toga. Ali jednostavno je bilo, način na koji si stizao do informacije je bio mnogo teži, mnogo drugačiji, i sve to nekako išlo u nekom drugačijem smeru. Jedini način na koji si ti mogao, da kažem, da dođeš do nekih relevantnih informacija je bilo upravo to što si nekog pita u teretani. Vidiš nekog lika koji, znaš, izgleda iole reprezentativno, i onda vidiš kako on trenira, koji ima pristup treningu itd. I onda, znaš, nekako kao da je više vladalo neko strahopoštovanje između mladih i starijih vežbača u teretani u to vreme. Znaš,
ti dođeš u teretanu kao klinac i onda vidiš, u svakoj teretani ti imaš 3-4, znaš ono, maskote, znaš ono, koji su ti tu glavni, svi znaju, ja, on kad dođe na trening, to svi gledaju ovo, svi su oko njega. I ti ako dođeš u spiku sa takvim čovekom, tebi, znaš ono, tebi to imponuje, tebi je drago, znaš ono, pa se on tebi sledeći put javi, znaš ono, ti kao osjećaš se kao deo celog tog kolektiva. I to je, znaš ono, baš neki lep period, pa u to vreme bio onaj Teddy radio, to je bilo, to se baš sećam, pa ti dođeš uveć u teretanu, ono, non stop je to išlo, pa je bio onaj kontrakvist, to već ljudi iz Srbije znaju 100%. I ovaj, to je tad bilo baš popularno, to se sećam, i onda ti dođeš uveče, bukvalno ti bude, da kažem, ajde, to je doživljaj, da ti dođeš uveče na trening puna teretana, to je baš bilo onako zanimljivo. I ono što sam hteo da kažem je da meni je dosta pomogla ta disciplina koju sam imao iz ranih godina, da jednostavno i kad ti bude teško, kad nemaš volju za treningom, ti na trening ipak dođeš. I uvek ću da se setim te izreke koju sam čuo još davno i uvek će mi ostati u sećanju i bit će mi vodilja, to je da je motivacija kratkotrajna, a disciplina je ono što te održava. Znači ti imaš tu disciplinu i naviku. Ti u glavi, u mozgu vlada ona neuroplastičnost. Neuroplastičnost je taj neki zakon koji predstavlja tu neku vezu između neurona. I ukratko, najprostije rečeno je da telo i mozak čoveči, oni vole rutinu. Znači ti kad imaš neki određeni način kome pristupaš nekoj radnji, telo na određeni način očekuje neki rezultat, znači da će nešto da se desi. Ako ti imaš naviku da stalno ideš na trening, bez obzira što se nekad ne osjećaš 100% osnovno rečeno ili nemaš volju, ti ćeš, ajde, iz te neke navike otići na trening i odradit ćeš to sve kako treba. E sad, mnogo je bitna stvar praviti razliku između toga kad je neko umoran i smoren. Znaš, ono, nekad jednostavno nemaš volja, nekad si umoran i mnogo je bitno praviti razliku između te dve stvari i da razlikuješ fizički od psihičkog umora. Znaš, nekad si umoran, ali to je samo psihički umor. Jednostavno, i mislim da to je uvek je u takvoj situaciji pametno da ti taj psihički umor kanališeš tako što ćeš eksponovati nekoj fizičkoj aktivnosti. Tako da mislim da je to dosta bitna stvar što kažu ljudi, ono, izduvni ventil je stvarno čudo i da je mnogo bitna stvar kako za fizičko, tako i za mentalno zdravlje koje je podjednako po meni važno kao i fizičko. Dalje što se tiče mog puta, to je trajalo, ajde, znači od 2009. do 2011. 2012. Ja mislim da sam 2010. početkom, to je bila za sada, hvala Bogu, i moja jedina malo ozbiljnija povreda, jer kad ti kreneš to bude nadmetanje, znaš, neko radi sa malo većom kilažom od tvojih drugara, nemoj ti slučajno da radiš sa manjom da budeš tu gori od njega, i onda je tu bio malo i ono ego lifting. Ja mislim da sam na radnom benchu standardno stavio malo veću kilažu nego što sam trebao i da forma nije bila baš najbolje, mislim, levo rame sam malo zeznuo taj prednji deo, a ti rotatori ramena, oni su dosta zeznuti zato što imaju mnogo malu tendenciju za regeneracijom. Znaš, i to jednom kad zeznaš, mnogo bude teško da se to vrati kako treba. Tako da uvek ljudima kažem, znaš, na početku svakog treninga da se dobro zagreju ti rotatori ramena i obavezno da se vodi računa tipa kod tih potisaka, da ramena budu što više pozadi, da ne preuzimaju pokret, da budu napred, i jer tako neka sitna stvar može stvarno da napravi mnogo veliku razliku i da vas dosta unazadi, jer stvarno mislim da ako uspete da svoju, da kažem uslovno rečeno, vežbačku karijeru provedete, pritom da se ne povredite, da nemate ni jednu povredu, vi ste na konju, zato što će bez obzira koliko vaš napredak bio bez obzira koliko vaš napredak bio spor, vi ćete kontinuirano imati napredak. A neka osoba koja ima povredu, to će bukvalno da ide, bit će kao roller coaster. Znači imat ćete neke uspone, pa onda padove, itd. Imat ćete ograničenje koje ono, bukvalno može da vas unazadi poprilično. I plus ćete imati posle tu neku mentalnu barijeru, jer ti kad znaš da tu imaš neku povredu, ti psihički jednostavno sa te mentalne strane si ograničen i ne možeš ni da pružiš neki maksimum. Tako da to je mislim, glavna stvar koja je imala najveći uticaj, što sam, ajde da kažem, uslovno čemu imao dugoročno neki napredak. To je jednostavno što nisam imao neku dužu povredu. I za sve ove godine to je bila ta neka mini povredica, tad sam samo izbjegavao potiske,
I imao sam jednu pauzu od dve nedelje, bukvalno, to je neka, baš sam nešto bio bolestan, mislim da sam, ne znam kako beše, neka prehledica je bila nešto, ali to je bilo tipa, nemam pojma, 2012. 13. I to je za sada eto, jedina duža pauza. Da, pre korone, tako je. To je jedina duža pauza koju sam imao do sad i mislim da je to, da kažem, ajde, najbitnija stvar koja je napravila razliku. E sad, ti posle toga kad vidiš, to je bila posle 2012. kaži ga, ajde, i nakon toga ti vidiš, ti tvoji drugari, sva ta ekipa, znaš, jedan po jedan idu. I ja sam vidio da vremenom sam ja ostao jedini koji je sam bio na tom putu. I da sam jedini stvarno, da kažem, dugotrajno istrajao u tome. I onda ti vidiš da vremenom kreneš, da kažem, da učiš malo, da te zanimaju neke stvari, u vremenu su krenule, znači krenuo je onda internet, malo tu neke informacije, e onda ako se ti sećaš, ti si iz tog perioda, u to vreme su bili aktuelni Ziz, Jeff Side i ono, sećaš se te ekipe sigurno. To je bilo baš da kažem iz tog nekog perioda i ti ljudi su, mislim, sada kad gledam iz te strane, sa ove tačke gledišta, znaš, da ne kažem da je bilo besmisleno da ti, da kažem, uzor budu takvi ljudi, ali generalno u to vreme su oni stvarno mnogima bili inspiracija, zato što su svojim... Chris Jones, on je crnac, nije mi poznat. Ali imao puno korisne informacije, meni on sam iz zajebancije bio dobar, tako ponekad neki ljudi jednostavno legnuti i onda mi je postao opet dosadan pa sam ga prestao gledati, razumiješ, ali bio u jedno vrijeme ono, zabava, doslovno, ono, ponekad neki ti, na primjer Greg Doucette, znaš Greg Doucette-a? Kako ne. Na primjer, a on sad recimo po podcastima opet normalne stvari priča, malo je smanjio taj ton, dobio je puno onaj publike i sad mu je više svejedno, sad opet može normalno da priča, neko onaj papagaj iz Aladina. jeste, baš tako. To, oni su i provalili tu foru, to mnogi ljudi rade, da na tu svoju teatralnost, i znaš, pritom što ću da budu bučni, da privuku pažnju, da oni tako privuku publiku i onda tu i tamo se provuče neka korisna informacija. Onda, to je jednostavno, to je sve marketing i to je ono, you need to play the game, to je to, ta neka fora. I onda, nakon toga, znaš, i onda ti vidiš, aha, ti imaš te makronutrijente, ti znaš ono otprilike, ja bih trebao da jedem to i to, otprilike, znaš, ta ishrana se zastiva na jajima, mesu, tuđe neki sir, itd., pirinač, krompir, mislim, to otprilike dosta prosto. Ali ti ne znaš ono sa sigurnošću, to ono što smo pričali, taj dogmastički pristup. Kad ti nešto prihvatiš kao ispravno, a nemaš kritičko razmišljanje sa druge strane. Znači ti nešto uzmeš kao ispravno, ne znajući da li je to tako i zašto je to tako, i ne priđeš sa te neke strane informativne. Znaš, ne priđeš tome da kažeš, aha, a zašto belo meso, zašto jaja, šta je to, kako će to pomoći mojim mišićima da se oni razviju i koja je to uloga. I onda ti vidiš, aha, imaš tri nutrijenta, proteini, ugljeni hidrati i masti. Proteini bi onda bili kao neka gradivna materija i oni bi uslovno rečeno služili za tu reparaciju, jer na treningu imamo uslovno rečeno kidanje mišićnih vlakana, zato što ti mišići izlažeš uslovno rečeno nekoj količini stresa i nakon toga ti imaš reparaciju i to mišićno vlakno kroz tu reparaciju ono će biti jače, deblje, čvršće i tvoj mišić će vremenom biti jači. Međutim, gorivo koje telo koristi za reparaciju će upravo biti protein, odnosno aminokiseline koje sadrže protein. E sad, kad smo već kod aminokiselina, da ne zaboravim obavezno po pitanju suplemenata, ono što smo već i IT napomenuli, u to vreme su toliko bile popularne BCAA, to je znači bio haos, znači to je svako pio bukvalno i ljudi su neverovatno, to je, verovali su, priznaću i ja sam stvarno mislio da je to tako zato što sam slušao druge ljude, da su one kao, BCAA su za definiciju, znaš ono kao, one služe kao za tako nešto. I onda ti međutim vremenom posle skapiraš da to ne da nema veze sa životom, nego BCAA ima skroz drugu funkciju, zato što su BCAA tri aminokiseline, leucin, izoleucin i valin. Ti imaš 21 aminokiselinu i one sve u sinergiji čine protein. Ako ti imaš, na primjer, jedan atom proteina, on je sastavljen iz aminokiselina. I te aminokiseline, bukvalno te tri izolovane aminokiseline čine BCAA. Međutim, ako ti unosiš dnevno, recimo, 200 grama proteina, 25%
od ukupne proteinske mase će činiti BCAA, što bi značilo da ti ako imaš 200 grama proteina na dnevnom nivou, ti ćeš da uneseš, koliko 25% je četvrtina, ti ćeš da uneseš 50 grama BCAA dnevno kroz ishranu. I sad, da li će da prave tih 5 grama dodatno koje ćeš da uneseš kroz prah, ja iskreno mislim apsolutno ne, osim ako si neki IFBB pro koji teži da doprinese sebi 0,1% napretka. Ali nauka kaže isto da su beskorisne BCAA, izaće vjerovatno još studije sad koje će baš ih zakopati, ali ili su već izašle? Tako da. Pa one su, da kažem, ajde malo hajpovene iz tog razloga, zato što je leucin ma ono najbitnija aminokiselina i ti bi trebao da imaš 2 do 3 grama leucina po obroku da bi lepo, to jest optimalno spajkovao proteinski taj odgovor, zato što ono bukvalno imaš onaj proteinski spajk, kao kad uneseš šećer i onda insulin skoči, tako i ti kad uneseš protein, leucin izaziva taj proteinski spajk i on se spusti, posle se vrati u baseline i onda ti imaš sledeći obrok i onda imaš opet skokove i padove i onda ti u principu kad imaš dominaciju tih skokova i imaš malo manje padova, ti ćeš uzrokovati to da sprečiš katabolizam. E, to je što se tiče proteina. I onda smo svi verovali, znaš, ono, anabolički prozor, pa završiš trening, moraš da popiješ šejk u roku od 20 minuta, 10 minuta kad završiš sa treningom. Isto je to bila, da kažem, ajde, budalaština koju su ljudi plasirali i ti jednostavno veruješ u tom jer za drugog i za bolji ne znaš jednostavno i to je u principu bilo to. I onda su ljudi isto masno pili dekstrozu posle treninga, to je bilo po 30, 50, 60 grama, 3-4 banane, to je bio haos. Ali jednostavno nisi imao te dostupne informacije, mislim, tad je internet već krenuo ono, u to neko vreme i bio je dostupniji ljudima, ali bilo je teško doći do korisnih informacija. Ti sad imaš brdo informacija na internetu, ali ja sam dosta lutao dok nisam našao izvor informacija koje će da budu validne, znaš. Ti sad možeš da nađeš brdo stvari, znaš, da ukucaš šta god neku reč ili kako se radi neka vežba, ti ćeš da nađeš i brdo informacije koje neće da budu ispravne. Ali dok ti dođeš, put je dok dođeš do tog izvora informacija koji će da bude, da kažem, ispravan. I mimo toga, šta smo rekli, znači proteine smo, da kažem, obradili, dok ti to razumeš šta, koja je njegova uloga itd. itd. I onda su ugljeni hidrati tu kao, da kažem, ajde, primarni energent i služit će kao isto, učestvovat će sa proteinom u sinergiji po pitanju te reparacije, zato što će on imati ulogu da napuni glikogen, da nam da energiju za trening itd. itd., da ne ulazimo sad u malo dublje objašnjenje. I masti koje će tu biti kao hormonalna podrška, adekvatno varenje, da kontroliše nivo šećera u krvi, zbog mikronutrijenata, zbog adekvatne apsorpcije vitamina i minerala koji su topljivi u mastima i tako dalje. I onda kad ti sve to razumeš, onda već krećeš da spajaš mozaik. I onda ti vidiš, aha, čekaj, jedno jaje, šta bi to bilo? I onda tap, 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 vidiš, aha, jedno jaje, 6 grama proteina, 5 grama masti, 0 hidrata. A, dobro. Ako ja unesem, aha, 5 jaja, to bi značilo otprilike da imam oko 30 grama proteina, onda koliko imaš, imam, to jest, izvini, 6 jaja, 5 jaja, 5 jaja je 30 grama proteina, 25 grama masti, na primjer, znaš. I onda ti sklapaš tu neki mozaik i vidiš, aha, koliko bi meni trebalo na dnevnom nivou. I onda već tu polako stvaraš neku priču koja će, da kažem, uslovno rečeno da tebi odgovara i da bude krojena po tebi i tvojim potrebama. Zato što ti bukvalno, ono, ako nemaš tu neku, to neko predznanje i neku, da kažem, uslovno rečeno matematiku, ti, ono, znaš, ono, da ne kažem, latiš u prazno, ali ne znaš, bukvalno nemaš pojma o čemu se radi. I to je i sad takva situacija kada krenem da radim sa bilo kim i tako dalje, tebi samo, da kažem, to neko iskustvo može da pomogne da ti imaš neku predstavu koliko će nekom određeni broj kalorija da treba, znaš, ali ti nikad to ne možeš sa sigurnošću da znaš. Kako te neko pita, koliko meni treba? Ne znaš, jednostavno ne znaš, nego prođeš, probaš sa određenom brojkom i onda vidiš nakon određenog vremenskog perioda šta će tu da bude. To je kao da te neko pita, koliko meni treba mesečno za život? Znaš, ono, otkud ja znam koliko trošiš, koje namirnice koristiš itd. itd., koji su ti izdaci, nego kažeš, ajde da probamo, ja ću tebi da dam ovaj mesec 50.000 dinara, pa ćemo da vidimo o čemu se radi, da li ćeš da imaš više, manje. I on kaže, kao na kraju meseca, falilo bi mi možda još 5-6 hiljada.
ti mu daš još 5-6, imaš 55-56 hiljada mesečno i kažeš, šta je bilo sad na kraju meseca, on kaže, pa preteklo mi 2000 dinara. Daš mu još 54 hiljada dinara, tvoji, da kažem, budžet za održavanje. Isto to možemo da konvertujemo na kalorije. Znači, probaš određenu količinu i onda vidiš šta će da se desi sa telesnom kompozicijom, da li će ona da ide ka cilju kome ti težiš ili neće. Ako je cilj dodavanje telesne kilaže, ako želiš da ona ide nekim sporim rejtom, onda ćeš ti da daš blagi suficit. Ako ona krene, ako krene kilaža naglo da raste, to bi značilo da ti taj unos kalorija moraš malo da spustiš, itd., itd. Ako kreneš sa deficitom, ako je on previše veliki, onda taj deficit mora da se smanji, ako imamo stagnaciju kilaže, onda taj deficit mora da se poveća itd. Tako da sve, da kažem, ajde taj neki proces i taj neki informativni deo koji je dosta bitan, znači ti bukvalno nemaš nešto već isplanirano, nešto što će da bude, da kažem, šablonski, tako da to je dosta bitno. I onda sam vremenom došao do te neke, da kažem, do te neke tačke da ti vremenom, to sam ja tek posle skapirao, da sam ja bukvalno, ti si me pitao da kažem o tim nekim svojim greškama. Pa da, to sve si spominjao malo prije greške. Malo prije si spominjao greške. Ja. Mislim, to sad na primjer što si rekao, taj anabolic window, to da ako ne znaju ljudi šta je, da moraš poslije treninga odmah da odeš u svlačionci, znači da piješ protein i eventualno dekstrozu si spominjao. To opet nisu greške, samo što nije potrebno to raditi, imaš slobodu da to ne uradiš. Pogotovo rekreativci i profesionalci možemo tu temu kasnije zakačiti. I ovo što ti kažeš za kalorije, kad neko, što si rekao, ako ne znaš koliko konzumiraš kalorija, znači u mraku si, što ne mora znaš da nećeš naći put, možeš ti bez toga, nije to greška, ali opet znat to je dosta taj, što sam pričao, ti neki dublji mehanizmi, fiziologija, na kraju krajeva ovo je neka bazična fiziologija, znači samo tri makronutrijenta, samo jedna brojka kalorije, ideš gore, dole i to je to. Tako da onaj, nisu to greške, ali mislim, na kraju krajeva u tvom putu, to su neke greške što sad ne bi tako radio, tipa te nebrojanje kalorija ili šta ja znam kako već sad radiš. Da, mislim, najveća greška bi bila to neznanje i neinformisanost. I onda kad isto se desi često da ti dođu ljudi i pitaju za neku stvar koja je, da kažem, ono, bukvalno pitate neko za citrulin, malat, beta, lanin, ne znam ja tako neke suplemente, a bukvalno ne zna te neke osnovne stvari, ne zna šta je protein, šta je ugljeni hidrat, šta su masti, znaš, šta su neke osnovne treninga, šta je intenzitet, šta je volumen, šta je frekvencija, znaš, to su neke stvari koje ti moraš da znaš, to je kao, znaš, kako ja, šta znači neka reč, nemam pojma ni ja gledajući sa te neke književne strane, a ne znaš ni azbuku, znaš, ono, to mi je bukvalno ta neka analog. Bukvalno sam, znaš, preskačeš stepenice, znaš, ti nisi prešao prvi, drugi, treći stepenik, ti već ideš na deseti, kako da radim drop setove, intenzifikacione tehnike, nemam pojma, ja nisi savladao te neke osnovne stvari. I kada pričamo o tim greškama, ti si me pitao koje su moje greške. Ja mislim da je mnogo bolje i pametnije pitanje da me pitaš gde nisi pravio greške, zato što je bukvalno svugde gde sam mogao da pogrešim, ja jesam, nažalost, i pogrešio sam svugde bukvalno gde sam mogao i da kažem, ajde, svaka moja lekcija je bila na neki teži način jer sam sve to naučio na sebi. I da mogu da vratim vreme, mislim da bih sigurno angažovao nekog proverenog mentora koji bi meni poprilično skratio taj put i koji bi me, da kažem, uveo u celu priču što bezbolnije, da ja taj ceo put ne bih morao da pređem sam. Jer sam mnogo vremena izgubio u lutanju, u traženju tih informacija, dok sam ja skapirao šta, kako i moje telo reaguje na nešto. Jednostavno, taj proces, kažu kao da je ta škola gde si sam svoj učitelj i đak, da je najbolja, ali je naravno i najskuplja i da je najteže tako se naučiti, dostavlja najviše posljedice, ali najveća žal ostaje za tim izgubljenim vremenom, ništa više, jer ti te najproduktivnije godine potrošiš lutajući, znaš, jer ti kad vidiš što ti je najbolji period i mislim da sam ga donekle dobro iskoristio, pogotovo kad sam krenuo na faks, zato što je bukvalno tvoj jedini zadatak, znaš, ono, samo učiš i odeš na trening, bukvalno tvoj posao je da učiš. I onda si ti dosta sedentaran i onda tu imaš dosta prostora
i po pitanju volumena, možeš sebi dosta da posvetiš vremena i pažnje po pitanju toga, imaš vremena za spremanje obroka, da odeš na trening kad hoćeš, kad tebi odgovara da treniraš koliko hoćeš po pitanju vremena. I to su sve te neke stvari, jer vremenom bude samo teže. Znaš, kako mi svi starimo, imamo više obaveza i onda ti bude ono, bude ti žao, jao, kako mi je krivo što nisam bolje iskoristio to vreme. Znaš, a bude ono, da kažem, najgore je ta... Najgori je taj osjećaj, taj očaj i ta neka žal za tom nekom propuštenom prilikom, izgubljenim vremenom. To je iz neke moje perspektive, tako da to je u principu to. I onda vremenom, da nastavimo sa mojim putem dalje, on je išao tako da sam ja posle toga, da kažem, ušao malo zbiljniju priču i 2013. 14. su, da kažem, ajde, eskalirale malo zbiljnije. I onda sam, da kažem, tu uslovno rečeno, već malo počeo da razumem neke stvari. Aha, zašto bih ja nešto radio jednom nedeljno, mogao bih da krenem da radim dva puta nedeljno, jer si tu onda skapirao da tu neku frekvenciju ne bi bilo loše da povećaš, jer smo svi tad radili one bro split, znaš ono, ponelja grudi, biceps, leđa, triceps, s tim što sam ja se sećam, posle toga imao jednu varijaciju, gde sam isto tako nešto radio, ali bilo mi je malo, mislim, ono, kako ti sad radiš, imaš to te tri treninga nedeljno, kakvi mladi egoistični čovek od 18-19 godina da radi nešto tri puta nedeljno, kad imaš takvu strast prema tome. Pa ono, grudi, biceps, leđa, triceps, ramena, noge, pa ponoviš taj krug još jedno. Znači imaš šest treninga nedeljno, samo nedelja odmor. To je push, pull, legs. I tako taj, šest puta. Bukvalno neka varijacija, tako je. To je malo kasnije krenuo taj push-pull legs da bude, da kažem, popularan. I to je, da kažem, ajde, skroz neko vreme bilo vodu. S tim što je tu bio volumen sky high. Znači, baš je bio ogroman volumen. I ti tu ne znaš bukvalno da staneš. I to sam baš primetio, o tome smo već pričali, da ti vremenom vidiš da ti jednostavno ne možeš da se oporaviš od tolike količine rada. Iz prostog razloga, zato što ti kad si početnik možeš da tolerišeš malo veću količinu rada zato što su tvoje radne kilaže male. Mm-hmm. Znači ti kad radiš čučan sa 50 kg, ti možeš da istolerišeš 6-7 radnih serija, ali kada na leđima imaš 110-120 kg, znači sve ono zavisi koliko brzo napreduješ, mnogo je teško da istolerišeš taj volumen i da imaš isti broj radnih serija. Što će automatski značiti, kako ste napredni vežbač, tako ćete osetiti da je vaša tolerancija za ukupnom količinom rada sve manja i manja. Plus, pričali smo o toj egzekuciji gde nećeš imati prazna ponavljanja. Najveća greška koju sam radio i ja, koju sam imao ja, taj pogrešan pristup je pogotovo kod treninga leđa. Znači ti imaš mnogo tih praznih ponavljanja kada vučeš bicepsima, rukama, ramenima, ali leđa najmanje rade. I tu je bukvalno teško da se povežeš neurološki sa mišićem koga ne možeš da vidiš. Nemaš taj vizualni dodir, nemaš taj vizualni kontakt i onda tebi je dosta teško da se usresrediš na radnju i adekvatnu aktivaciju tog mišića sa kojim nemaš tu taj vizualni dodir. I moram da priznam da sam tek, ja mislim, 2015 otprilike naučio da kažem da lepo, da napravim iskreno, da kažem, pravilnu kontrakciju leđa. Jer ti bukvalno tek tad kreneš, čekaj, kao stani, ja bukvalno nemam upalu u leđima, odradim 20 setova, nikad ne osetim upalu latissimusa. Znaš, ono, mislim, upala ne mora nikad da bude merodovan parametar za da li je trening dobro odrađen. Ali pogotovo kad imate neki novitet u nekoj vežbi, to može da predstavlja određenu disrupciju. Znači ti imaš određeno mišićno oštećenje ili si ti uzrokovao tu mišićnu disrupciju zbog drugačijeg položaja, recimo stava, laktova, drugačiji hvat, imaš pronaciju, supinaciju. Supinacija bi bila kad imaš pomeranje, uvrtanje zgloba kao unutra, kao recimo kad radiš biceps, imaš ovo je znači supinacija, kada ide ovaj malić, kada ide ka spoljašnjosti. I onda recimo ti možeš da radiš veslanje u pretklonu, ali imaš ovaj pothvat. Znači imaš nathvat, a pothvat bi bio druga varijanta i ti bukvalno tu možeš da imaš ajde neku disrupciju, možeš da kažem usrečeno da osediš upalu, pogotovo kod te neke nove vežbe. I ne mora da bude uvek merodavna, ali nekad može da poprilično dobar utisak da li je neka vežba bila učinkovita ili nije, pogotovo u tim inicijalnim fazama. I kažem, ta neka ponavljanja koje su bila prazna su dosta
prestala su da budu učestala i moj trening je vremenom bivao sve efektivniji. I onda ti vremenom sve dublje i dublje ulaziš u priču i onda krećeš, aha, proteini tad, oni bi trebali da budu, da kažem, osnovna svakog obroka. Ako ja imam 5 obroka dnevno, dao sam sebi zadatak od 200 grama proteina, to je po 40 grama proteina po obroku, dobro. Hidrati idemo obavezno pre i posle treninga, zato što će pre treninga imati ulogu da daju, da kažem, adekvatan priliv energije za sam trening i držeće stabilan nivo šećera u krvi, dok će ugljeni hidrati nakon treninga prvenstveno imati ulogu da obnove taj glikogen koji je potrošen na treningu i imaće ulogu, to je uslovno rečeno, reparaciji. Kao što smo rekli, za masti, to smo već spominjali, moje neko mišljenje je da je iznad određene tačke apsolutno bespotrebno dodatno dodavati ovaj masti, tako da mislim, ajde recimo za nekog čoveka koji ima recimo 100 kg, već preko 1 gram po kilogramu telesne težine sam video da nema neku praktičnu vrednost, a nekad vrednost ispod recimo 50-60 grama bi bila previše niska. O tome smo ti ja pričali isto. Ima jednu praktičnu vrijednost. Ukusna je jako mast. Ja volim one, ja sebi pržim ove bademe, yes. Znaš ako su dobri, stavljam ih ujutru, shake. Ali isto bitna stvar da smo zaboravili da kažemo da se svi steroidni hormoni sintetišu iz holesterola. Holesterol će prvenstveno imati, jetra će imati regulaciju holesterolu i onda, znaš, ono, meni je, na primjer, od 100 dana, 99 dana su mi jaja za doručak i bukvalno mi nikad ne dosadi i to mi skroz prija. Ja sam tip koji voli rutinu. Ja volim da budem na tom nekom autopilotu. Mislim, video si kod mene isto i na Instagramu, ja uglavnom imam uvijek iste istorije, doslovno kod da si copy paste na svoje jela i ono sve i sa čokoladom, mozer, najbolji ono. Ali to ja mrzim vid kad sam na dijeti te mozer, čokolade, baš me triggernuju na dijeti. E, znaš šta, isto, ja sam tip koji je na autopilotu, znaš, tako najbolje funkcionišem, jer ima onaj kao decision fatigue, znaš, ono, kad ti bukvalno sebi zamoriš sa te neke psihološke strane zbog previše izbora. I kad čovek ima previše izbora, to nekad zna poprilično da ga limitira. Mm-hmm. I verovatno znaš za onu priču za Steve Jobsa, on imao samo jednu odevnu kombinaciju, jer nije želeo da svoje mentalne i kognitivne sposobnosti preusmeri na te neke uslovno rečeno nebitne stvari. Barack Obama isto ima čoveka koji brine o njegovim odevnim kombinacijama i ljudi spremaju za njega obroke, tako da je on poprilično, znaš, ono, ne razmišlja o tome. Ljudi mu serviraju to što treba i to u principu to. Einstein je imao isto odela koji su bila slagana u ormaru, znači ono, ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak. I bukvalno je ono, nije morao da bira šta će da nosi svaki dan. Darko ima jaja svako jutro. da, tako da, eto, to je ono što meni prija i volim da imam za svaki obrok 2-3 kombinacije koje ono, bukvalno šalta menjam i to je u principu to. Samo tu praviš neku varijaciju sa povrćem da ne budeš oskudan sa tim mikronutrijentima i to je u principu to. Znaš, ljudi se isto vode nekom logikom, ej, moram da jedem ovsin ili krompir. Znaš, ako ti vidiš da to ne prija tvom stomaku, da imaš nadutost, gasove, nešto ti ne prija, jednostavno tvoje telo ne prihvata tu hranu na način na koji se očekuje da je prihvati ili da jednostavno tebe to posle limitira. Nemaš, kvalitet tvog života je malo, da kažem, ajde, u podređenom nekom stadijumu. Jednostavno izbaci to, nema potrebe. Nigde ne stoji uklesano u kamenu da je nešto, da je neka namirnica must have ili nemam pojma ni ja. Samo da se ispoštuju ti neki osnovni postulati, pritom vodeći računa, znaš, da ne budeš deficitaran sa tim nekim osnovnim stvarima. S tim što ajde to da se nadovežemo i na te vitamine i minerale, što ljudi mnogo prave grešku. Mnogo je bitno praviti suštinsku razliku između optimalnog i deficitarnog. Znači, kad ti nemaš suficijentan unos nečega i kad si sa nečim deficitaran, ti imaš ljude, recimo, po pitanju vode i unosa tečnosti, ti imaš brdo ljudi koji nemaju suficijentan, nemaju optimalan unos tečnosti, ali nisu deficitarni sa tim, znaš. I oni imaju dovoljno da prežive i neće osetiti neke, nikakve, da kažem, ajde, uslovno rečeno, neke drastične nus pojave ili tako nešto. Ali jednostavno, možda njihov kvalitet života bi bio za par nijansi bolji kada bi to bilo na nekom optimalnom nivou, znaš. E, tako da mislim da je tu bitno i praviti tu neku paralelu, da ti možda, ako praviš neku razliku i vidiš ona cost-benefit analiza,
koju koriste ekonomisti. To je isto dosta bitna stvar koju mislim da bi svaki rekreativac trebao da koristi, da vidi. Ima oni Paretov princip, Vilfredo Pareto, to je ekonomista onaj koji je ustanovio onaj Paretov princip 80-20, da u većini naših radnji u životu ti sa 20% pruženog rada možeš da dobiješ 80% rezultata. Mislim da je to dosta bitna stvar zato što ti tu daje neku perspektivu da ti možeš da nađeš taj neki sweet spot, neku tačku koja će tebi da daje rezultate, a da nemaš previše veliki, da kažem uslovno rečeno, zamor kako fizički, tako i psihički, da će da to ograniči za neke druge životne stvari. Tako da to je po pitanju volumena isto i za trening. Znaš, ti možeš da održiš i da imaš poprilično reprezentativnu figuru, pritom trenirajući, čak bih rekao, evo, usudit ću se da kažem, dva puta nedeljno. Dva puta nedeljno full body da imaš neki, ti možeš da imaš sasvim reprezentativnu figuru i da je to neka minimalna efektivna doza koja bez problema može, to je pruženih 20%, da kažem uslovno rečeno, rada koja će da ti donese 80% rezultata. I mislim da je to, je, da kažem, kroz moj put se posle toga i dokazalo da ukoliko hoćeš tih dodatnih par procenata, ako hoćeš tih dodatnih 20, moraš baš da se potrudiš. Što se tiče puta dalje, da nastavim sa pričom, nakon toga je bila 2015. godina i odradio sam, da kažem, svoju prvu, da kažem, malo ozbiljnu definiciju. Sa BCA, to sam uvotili. Tako je, tad sam koristio BCA i to je bila prva i poslednja godina kad sam koristio te aminokiseline. I evo, možemo staviti sličicu ovde, da ljudi čisto vide kakva je forma bila tad. Da kažem, ajde, poprilično ono okej za neko koje je imao, mislim, to je tad bilo 6 godina staža i da kažem, bio sam zadovoljan skoro po tom pitanju i znaš, sad gledajući iz ove neke perspektive, mogu da kažem da je bilo okej s obzirom na to koliko stvarno nisam znao toliko, nisam bio na tom nivou na kom sam sad. I nakon toga mislim da mi je najveće ograničenje bilo, najveća greška što sam nakon toga imao, da kažem, ajde, nisam imao kontinuitetu neki duži vremenski period od recimo tipa 2-2,5 godine da uzmem skroz off od deficita, da se posvetim isključivo kalorijskom suficitu i da bih što kvalitetnije odradio tu masu. Mislim da sam pravio veliku grešku što sam imao česte prekide u progresivnom napretku, gde sam te progresivne napretke ograničio tako što sam radio deficit. Bukvalno, jer znaš, ti si u tim nekim godinama, onda tad sam već imao 21, 2, znaš, ti dođeš u taj neki period kad ono dođe leto i ono bazeni, ideš negde, neko letovanje itd. Jednostavno nije reprezentativno i ti se osjećaš prijatno u svojoj koži da imaš neki višak na sebi bez obzira što je to, da kažem, uslovno rečeno deo procesa. I nakon toga kad sam završio tu svoju prvu definiciju, rešio sam da odradim ono što se kaže balls to the wall, prvi jedan ozbiljniji bulk, gde sam sa svojom kilažom išao baš ono, da kažem, malo ozbiljnije i gde je hrana bila na apsolutno visokom nivou i to su bili makronutrijenti, sećam se, 200 grama proteina, oko 70-80 grama masti i 600 hidrata. I tad sam imao 105 kilograma. To je bilo, evo, postavit ćemo sličicu tu. To je bilo, da kažem, ajde, baš ono ozbiljnija masa i s tim što je dosta bitno napomenuti da je meni, ajde, ta faza definicije koju sam završio, tad, što sam pokazao prethodno, imao sam oko 92-93 kilograma. Ja sam takav tip koji je poprilično, da kažem, ajde, krupnije građe i meni je uvek bilo, da kažem, lakše da dodam mišićnu masu, ali mi je poprilično teško i moram dosta da se potrudim da održavam određeni stepen niskih telesnih masti i moram da budem poprilično restriktivan po pitanju hrane, ali poprilično lako i održim tu mišićnu masu koju steknem u uslovno rečeno toj fazi dodavanja mišićne mase. I nakon toga, kad sam završio taj period dodavanja mišićne mase, kad sam odradio sledeću definiciju, ja sam bio bukvalno oduševljen rezultatima, jer je to bila drastična razlika. Prvenstveno zbog toga što sam ja sa tolikim prilivom hrane i dodatnom težinom koju sam nosio na sebi,
moj trening je cvetao, bukvalno. Ja sam, bench sam bukvalno skočio za 15 do 20 kilograma, bučice su bile po 5-6 kilograma teže sa kojima sam radio. Pritom, mislim da je bitno napomenuti da ljudi samo gledaju, kada gledaju intenzitet, ja kažem da je tehnika uvek prioritet, mora da bude broj 1. I kada ti sa istom tehnikom uspeš da napreduješ u kilaži, to je neminulno će da znači novi priliv mišićne mase, to je sigurno. Ali ako ti dodaš intenzitet i povećaš kilažu sa kojom radiš, ali pritom narušeći svoju formu, to u principu stvarno ne mora da znači da si ti napredovao. To ne mora da znači nužni napredak, ali ako su svi parametri isti, a ti pritom ojačaš, to je stvarno dobar znak da si napravio dobar posao. I ja sam tada video, bukvalno sam se uverio svojim očima koliko je bitno dopustiti sebi da imaš obilje hrane, da može to da podrži trening, da se ti osjećaš bukvalno, da kažem, taj osjećaj na salomivosti kada ti dođeš na trening, kada bukvalno imaš dosta hrane, osjećaš onu čvrstinu, kada staviš šipku na čučen, ti si čvrst sve vreme, stabilan, još kada staviš pojas, on te onako lepo stegne, to su sve, da kažem, neke sitnice koje doprinesu tome da tvoj trening bude stvarno produktivan. A kada se na dijeti bukvalno dođeš u neku fazu kada to ide toliko nisko da se ti osjećaš onako krko, nekako si ceo kao staklen, to je toliko neki unikatan osjećaj da je to nešto neverovatno. Sušta suprotnost od toga. Kupero. Upravo, moraš da staviš kamenje u džepove da te vetar ne bi odeo, bukvalno. I teško je dosta trenirati u takvom okruženju sa tim mindsetom gde ti dođeš na trening bukvalno se trudeći da održiš performanse, jer pogotovo kao napredni vežbač ti ne možeš da juriš neki progresivan napredak kada si u tom kalorijskom deficitu. I onda bukvalno ti dođeš na trening, ej, daj Bože samo da ponovim one performanse od treninga pre, znaš. I to je skroz neki drugačiji mindset kada ti imaš taj neki maintenance mode, kada se trudiš da budeš na održavanju po pitanju tih performanci, a s druge strane kada si u toj off-sezoni, mislim off-sezoni po znacima navoda, meni se sviđa kako Steve Hall i Pascal Flor nazivaju ni off sezona, nego improvement season. Znači ti si u sezoni, u tom delu godine ili periodu kada se ti trudiš da napreduješ. I to je bukvalno taj onaj period kada ti stvaraš to nešto ispod tog određenog dela sala, kada ti posle to salo skineš, kada spustiš telesne masti, ti samo to pokazuješ što si napravio u prethodnom periodu. Znači bukvalno to je kao da ti imaš period kada štediš novac i kada guraš sa strane, a onda kada imaš period definicije, ti bukvalno imaš onaj cash out, može. E, ta ćeš, da kažem, uslovno rečeno, da iskoristiš s tim novcem na godišnji napad. Upravo tako, upravo tako, upravo tako. I nakon toga vidim ja da ja sve ozbiljno ulazim u tu priču, da sam već krenuo toliko, da kažem, obsesivno da razmišljam o tome, da sam ja došao u situaciju, to je išlo malo po malo, ja uhvatim sebe, znaš, ono, 2015-16 godina, ti ono uveče pogledaš na sat, a ujebote, 3 sata je noć, ujutru, kako god, a ja čitam uticaj hormona tog i tog na to i to, znaš, ono, to ti bude obsesija, ko šta radi, ja samo o tome čitam, slušam, gledam, i polako taj krug ljudi, taj krug informacija počinje da se sužava, i onda vremenom to je i tvoj i moj miljenik, Mike Isratel, nišao sam na njega, Eric Helms, cela 3DMJ ekipa, Scott Stevenson, to su sve neki ljudi koji su, da kažem, ajde, još pre 3, 4, 5 godina krenuli polako, mislim tu imaju stvari i više, od 2016. mogu da kažem da sam baš ono nišao na njih. Tako da to je vremenom eskaliralo na taj način da sam imao sreću da sam naišao na te ljude koji su stvarno u toj priči, isto da ne zaboravim Menno Hanselmans, koji je isto imao jako zanimljiv put, on se bavio ekonomijom, bio je konsultant u grani ekonomije i onda je isto ono krenuo svojom nekom strašću i pasijom da se vodi i došao do te tačke da bude jedan od, da kažem, vodećih influenceri iz te fitness industrije. I onda, znaš, ono, ti skupljaš te neke informacije i onda ti ako vidiš, aha, šta me sad zanima, recimo, ajmo proteinski unos. I onda ti imaš ljude koji su PhD, koji imaju doktorate na određenu temu. I ako ti imaš, ti slušaš 10 ljudi, znači ti imaš ove podcaste, recimo to je moje obilje svog znanja, sam stekao odatle. I ti ako imaš 10 ljudi koji pričaju o određenoj temi, i ako od njih 10, 9 njih potvrdi istu stvar,
trebalo bi da bude to to. Znaš, ti ćeš to uzeti kao nešto relevantno. Ako 10 ljudi 9 kaže da je recimo adekvatan proteinski unos 2 grama po kilogramu telesne težine, da je neka skroz ok doza, a onda ti od dvojice, trojice čuješ da bi to moglo da ide 2 do 3, kao što je recimo Lyle McDonald, koga sam isto zaboravio, koji po meni jedan od najvećih gurua po pitanju nutricionizma. Ti znam, vidim da se smeješ, znam da ga ne voliš. On jeste isto teatralan i kontroverzan malo, ali je čovjek po pitanju toga, on je isto jedan od pionira. On ima bipolarni poremećaj, mislim, tako nešto. Tako je. On ima nagle promjene raspoloženja, imao je terapiju baš po pitanju toga. To je, kaže da je imao od maničnog, depresivnog do hiperaktivnog stanja gdje su mu se bukvalno menjala raspoloženja iz sekunde u sekundu i to je stvarno, stvarno ozbiljna stvar. Ali je on ima knjigu koja se zove Protein Book. To je, ono, da kažem, preporuka za svako ko voli da čita. Imaš bukvalno knjigu koja ti objašnjava od predstavljanja šta je protein, koliko je on bitan za ljude koji se bave sportom, a da kažem preferencijalno bodybuildingom, kakav je timing, da li je on bitan, pričali smo o onom proteinskom spajku, zato što telo nema adekvatan sistem za deponovanje aminokiselina. Jer ugljene hidrate možemo da deponujemo u svojim mišićima, odnosno u glikogenu, zato što je mišić sastavljen od određenog kiva koji je sličan sunđeru. I recimo kad je sunđer pun vode, voda bi predstavljala ugljene hidrate, odnosno glukozu, jer kad mi pojedemo ugljene hidrate, oni se dalje razlažu u glukozu koja putem krvotoka ide u mišić. I mišić se puni glukozom i on dobija na volumenu, a pritom svakom mišićnom kontrakcijom mi ćemo prazniti taj glikogen jer ćemo glukozu koristiti kao izvor energije i glukoza će preferencijalno imati uticaj na proizvodnju ATP-a. E sad, s obzirom na to da imamo adekvatan sistem za deponovanje glikogena, odnosno ugljenih hidrata, imamo i sistem za deponovanje masti, jeltu salu, to svi znamo, ali za aminokiseline nemamo adekvatan sistem za deponovanje, s tim što onda, nadovezujući se na to, moramo da imamo, da kažem, učestaliji priliv aminokiselina. Što bi dalje značilo? To ti greška, imamo, mišići su nam skladište aminokiselina. Tako je. Ali šta mi hoćemo? To je njihovom razgradnjom, jel tako? A mi hoćemo da konstantno imamo priliv, jel tako? Kako bi sprečili, mi sa mTORom, sa aktivacijom mTORa, kad unesemo aminokiselinu, bukvalno sprečavamo degradaciju mišićnog tkiva našeg. A mi ako imamo degradaciju mišićnog tkiva, tek tada ćemo imati dostupne aminokiseline. Što bi značilo da mi u toku dana, kada pričamo o toj frekvenciji proteinskih hranjenja, bi trebalo da imamo neki minimuma bi bilo 3, a 4 proteinska hranjenja bi bilo skroz optimalno. Ako vi imate recimo 200 grama proteina, 3 obroka po 70 bi bilo, da kažem, malo manje optimalno, ali 4 obroka po 50 grama proteina bi bilo nešto što je skroz super i bilo bi poprilično suficijentno za bilo kog ko se, da kažem, ajde malo ozbiljnije bali. Ja sam gledao sad nešto u vezi ovog dugoročnosti. Sad ima ovaj doktor Sinclair koji priča o dugoročnosti i on kaže da mTOR, aktivacija mTORa je doslovno kontraproduktivna, manje će živjeti. A onda imam sad, gledao sam jedan isto dva doktora, ne znam sad čega tačno, ali priča isto što i Mike Izretel uvijek priča. Taj mTOR, on jest da, znači, da ćeš brže stariti ako ga aktiviraš više, ali ćeš imati kvalitetniji život zato što imaš veću mišićnu masu. I to je ta jedna stvar, ona činjenica koja se uvijek preskače kad kažeš dugoročno, znači onaj mTOR treba ga ugasiti za dugoročno. Zapravo, možeš ti živjeti duže, ali tih 5 godina možda ćeš slomiti sebi kuk ili nećeš imati muskulaturu da podržiš tad svoje, znači, neke pokrete, nije bitno. Da. Slažem se. Kroz. Mislim, kvalitet života je dosta bitna stvar. Znaš, ti možeš da živiš bolje i živjeti i kraće, ali da taj kvalitet života bude na mnogo većem nivou. Tako da, apsolutno se slažem po tom pitanju. Jesi stao ti, znači ti si stao do 2015. 2016. Znači moramo tako sad stike neke sa takmičenja nekih, pošto je bila sad zajebana prvo priča. Prvo takmičenje je bilo 2017. godine i ti dođeš u takvu situaciju da sam ja, to je da kažem jedna velika negativna strana celove priče, ta obsesija koja je bila,
Kažem, ima i dosta pozitivnih strana, jer mogu da kažem da su jedno od neke pozitivne strane stvarno što je tebi ta teretana stvori toliko jak karakter, stvoriti veru u proces, stvoriti taj neka, to se kaže na engleskom mental fortitude, to ono kao mentalna, kako da kažem, rezistentnost, da si ti otporan na te neke spoljne faktore. Mislim, ja sam siguran da sam ja recimo, da nisam krenuo tim ozbiljnim putem, recimo ja fakt sigurno nikad ne bih ni završio, ali ti kreneš, imaš svoju disciplinu. Ako ti nešto sebi obećaš, to je najbitnije, da budeš iskren, realan i da budeš, da imaš veru u sebe. Znaš, samo pouzdanje na kraju krajeva. Tako je, tako je. Ja ću danas da pređem 10 pitanja, pročitit ću 50 strana. Ma ti to moraš da uradiš jer si ti to obećao sebi. Ti ćeš sebe da iznevereš, nećeš nikog drugog. I taj osjećaj je nešto što je stvarno unikatno i mislim da je to dosta da kažem, vredna osobina koju ćeš da dobiješ isključivo, da kažem, ne mora preko teretane, ali preko nekog sporta gde ćeš stvarno da se baviš na nekom zbiljnijem nivou. I ta neka disciplina, to je nešto što se konvertuje na sve druge sfere života i taj tvoj život je stvarno da bude produktivniji i bolji ako ti samo uspeš da sve te veštine koje si stekao u teretani pored vožđa, da ih konvertuješ i usmeriš na svoj život i neke druge sfere. Tako da to je meni stvarno dosta pomoglo i to je mnogo, da kažem, ajde neka vredna stvar, ali sa te neke negativne strane je ta neka obsesija koja je bila, jer tebi to, da kažem, postane nešto što ti uvek tu u podsvesti. Znaš, ti izađeš sa društvom i tebi to, znaš, ono bude, mislim da će dosta ljudi sad da se pronađu u tome. Znaš, ono, ti dođeš tu i kažeš, aha, pa ja sedim već ovde sa ljudima 5-6 sati i onda već je kasno, nisam ni jeo, a nisam pripremio obrok, ako dođem kasno kući, spavaću manje, onda ću kasnije da ustanem sutra, onda će da mi se poremeti ceo dan, neće biti dobar trening i onda ti je to bukvalno haos u glavi. Ti možeš, jednostavno, nekad je teško da budeš prisutan u trenutku, zato što ti bukvalno uvijek imaš neki ultimativni cilj koji je malo viši od tog nekog trenutnog, znaš. I stvoriti, da kažem, ajde tu neku, to je možda, da kažem, neka negativna strana, jeste da ti to stvori taj neki raspored i to sve, ali možda te ograničava za te neke socijalne stvari malo, ali bože moj, mislim da bilo koji uspeh u životu traži određene žrtve, tako da mislim da je to relativno mala žrtva za nešto što dobiješ sa druge strane, tako da ajde, ono što se mene tiče, mislim da je stvarno vredno svega. I, kao što smo rekli, dalje, ti vidiš da toliko ozbiljno uđeš u tu priču i ja sam krenuo posle toga, sam radio i tu neku drugu definiciju. Evo, možemo da stavimo sliku 2016. Ja. A prije toga, to je za 2016. što sam pričao. Tako je. Radio sam, to je bila 2015. zima 2015. je bila ta prva masa, što smo rekli, pa 2016. je bila definicija koju sam ja vidio u odnosu na 2015. da je bila drastična razlika, upravo zbog tog razloga što sam išao na taj balk koji je bio ono 105 kg, što sam imao sa 600 hidrata dnevno, to je bilo stvarno ludilo. Baš me zanima moj šećer u krvi, koliko je bio ta glukoza, to je bio sigurno haos. I nakon toga sam odradio još jedan ciklus mase, koji nije bio toliko, da kažem, nije bio toliko agresivan kao taj prvi, i onda 2017. sam rešio da izađem na svoje prvo takmičenje. Zato što iz prostog razloga, zato što sam ja hteo da sebe testiram po tom pitanju, da vidiš, aha, čekaj, ti dođeš u tu situaciju da ti sebe toliko daješ za taj sport i ja sam bukvalno, ono, živiš za to, tebi je najlepši deo dana, jedino čekaš to kad ćeš da ustaneš, kad će ti bude trening, najkonfornije, najlepše se osjećaš u toj teretani i onda ti dođeš bukvalno da se osjećaš, pa znaš, teško mi je da sve ovo radim, ne da ti je teško, nego nekako mnogo bi bilo lepše i mnogo bi više možda uživao u procesu kada bih imao neki viši ultimativni cilj, neki deadline, znaš, da imaš nešto što čekaš, da imaš neki razlog svoje pripreme, jer sigurno do određenog stadijuma ti možeš da ideš po pitanju kalorijskog deficita. Recimo, sada kada pričamo konkretno o kilaži, znači ajde da kažemo do 90 kg po pitanju svoje telesne kilaže, tu je baš ono vene na stomaku, baš ono dobra definicija, ali ako spustim ispod toga, tu već stvarno kreće da bude ozbiljno. Teške noge, letargija, neraspoloženje, vrlo malo hrane, puno kardija, ali ti, ako nemaš taj takmičarski deo, gde ti žuriš,
i pokušavaš da stigneš tu formu za određeni trenutak, ja sam siguran da ja sebe sigurno nikad ne bih gurao do te tolike tačke. To su stvarno neke ivice, da kažem, ljudskih mogućnosti, jer generalno to je kontrolisano preživljavanje, znaš, ono, starvation mode. Ti imaš onaj, sigurno znaš za onaj eksperiment, Minnesota semi-starvation eksperiment. Kad su radili eksperiment, to je bilo 1944. pete, tako nešto, kad je već krenuo drugi svetski rat da se završava, i onda su hteli da vide u kakvoj će situaciji biti ljudi koji su bili u koncentracionim logorima. I onda su ih bukvalno izgladnjivali i dali su im striktno određeni unos kalorija, gde je bilo 1000 i nešto, ako se ne sećam, prolongirani određeni vremenski period, i pratili su koliko je resting metabolic rate, odnosno metabolizam, koliko se spustio, koliko se spustio broj otkucaja srca u minuti itd. itd., kako je bilo ponašanje ljudi, kako sa fiziološke, tako i sa psihološke strane itd. I onda ti vidiš da su sve te neke stvari, nuspojave koje su neminovne za taj deo priprema, znaš, ne bi se gurao ako ti nemaš taj neki takmičarski deo. I jednostavno imaš toliku želju da se probaš, stvarno sam imao želju da vidim kako to izgleda kada ti izađeš na binu, kada si ti bukvalno sa najboljim ljudima iz tvog sporta. Znači, ti dođeš na tu binu i svako ko je, da kažem, to je ono, krem de la krem, najbolji ljudi koji su iz tog sporta, koji se ozbiljno bave tim, oni dođu na tu binu i ti bukvalno imaš komparaciju sa njima. Pritom što je, mislim, mnogo bitna stvar da ti to ne shvatiš kao komparaciju, uslovno rečeno, takmičenje samo sa njima. Jeste da je sport takav, ali ti prvenstveno tu, bez obzira koliko, da kažem, zvučalo to malo, da kažem, prosto, ali ti se takmičiš sam sa sobom, stvarno, i ti prelaziš te neke granice koje su, da kažem, ne samo fizičke, nego i mentalne. Jer ti bukvalno tu još više testiraš tu snagu volje, tu svoju disciplinu, i kada ti prođeš taj period, tebi bukvalno sve nakon toga, kada ti imaš neku težinu, posle toga neki drugi životni zadaci, a da kažem i u teretani, će ti biti značajno lakši. Tako da za neko ko je radio 12 sati dnevno, ko je navikao na taj režim, kada mu daš da radi 6 sati dnevno, njemu je to ono, banja, što se kaže, tako da to je u principu, da kažem, dosta bitna stvar, perspektiva. I po pitanju te takmičarske sezone 2017. najveća greška mi je bila što sam dijetu držao poprilično kratko, mislim da je bilo 13 nedelja, tako nešto, to ono malo više od 3 meseca, i to je bilo stvarno poprilično kratko, jer sam se trudio da bukvalno juriš sebe za rep, da stigneš ono pred kraj, pa to je bilo ubacivanje kardija, tad je bio popularan hit, ono, radiš sprinteve, bukvalno kreneš 5-6 minuta jogginga i onda imaš 7, 8 do 10 rundi čak, gde trčiš 10 do 15 sekundi apsolutno maksimalno, pun sprint, i onda imaš otprilike 40 sekundi odmora, pa onda opet pun sprint, tako 7-8 krugova, i onda opet imaš... Da, hit cardio je bio u to vreme popularan, i ono, baš sam video da je najveća greška nakon te pripreme prve, nikad nisam radio hit cardio više, zato što sam video da se on mnogo odrazio na trenažne performanse, znaš. Video sam da trening nogu mnogo pati, pogotovo ako si na malo hrane, i tako dalje, da je to stvarno cost-benefit analiza o kojoj smo pričali, mnogo više ima negativnih stvari nego pozitivnih. Ali svakako formom sam bio zadovoljen, evo stavit ćemo sad sličicu ovde, to je ta prva sezona bila, i mogu da kažem da sam bio poprilično zadovoljen formom i kako je sve izašlo na kraju. E, tad sam ja već, ono, sam sam sebi radio apsolutno sve, kao i svake pripreme do sad, i mogu da priznam da sam najzadovoljniji bio kako sam odradio taj pik-pik, zato što je meni to bila, da kažem, strast i pre toga, zato što sam ja čak 2015. kad sam prvu tu formu odradio, ja sam već tad pokušao taj neki određeni pristup, i moram da priznam da mi je, ono, što se kaže, nijedno do sad nisam failovao po tom pitanju, a dosta puta sam probao nešto drugačije, i to mi je stvarno bilo mnogo zanimljivo, cela ta fizionomija tela i kako sve funkcioniše po tom nekom pitanju, elektroliti, doziranje vode itd. itd. To smo već pričali, imamo tri dela o tome, tako da se ne ponavljamo po tom pitanju. Nakon toga, znaš, ono, kad jednom osetiš binu, bukvalno to je, osetiš se kao narkoman, znači treba ti to, taj fiks, to ti je, toliko ti se sviđa cel taj proces,
kada ti posle vratiš retrospektivno, to je toliko, da kažem, ajde lepo, jer ti bukvalno ceo taj neki put imaš i to toliko daje taj neki smisao o tvom treningu. Aha, bukvalno gledaš svoje slike Sabine i gledaš, aha, grudi su mi, na primjer, bile ok, ramena ok, ali su falile ruke i fali leđa, ali gornji deo, recimo. I ti se naredni godinu, godinu i po fokusiraš, trudeći se da popraviš te slabe tačke. I to je, da kažem, ceo taj neki proces je poprilično lep i stvarno daje ceo smisao treningu. Jer kad ti je nekad teško, ako ti nemaš, znaš da kažem, dovoljno motivacije ili volje, ti bukvalno tebe to gura, imaš i, da kažem, uslovno rečeno ispred sebe neki ultimativni veći cilj. Jer znaš, a kako li će da izgleda taj paket kad se sledeći put budem spremio? Znaš, tebi je to iščekivanje isto dosta bitan faktor. Jeste tako nakon uvijek toga, svake godine, znači u zimi si uvijek išao na masu i specijaliziralo se na kraju krajeva. Da. A sad uglavnom je prvi put je sad da ideš više od dvije godine, sad si već na masi. Tako je. Sad sam rešio to da promenim i pokazalo se poprilično ispravno. Imao sam tu jednu godinu kada sam izlazio 2018. je bila sledeća sezona, znači za godinu dana. 2017. zima nisam išao toliko jako sa agresivno opet sa kalorijama, međutim sam krenuo i ovog trenutka uzeo 4 mjeseca za pripreme, sjećam se baš, četiri mjeseca, krenuo sam baš krajem decembra, a takmičenje je bilo aprila. I onda sam sve one, da kažem, uslovno rečeno, pozitivne strane kojim sam bio naučen iz prošlog perioda mišićne mase, pokušao da konvertujem u tu drugu off-sezonu i tako dalje. I onda sam bio stvarno zadovoljan kako je to sve izgledalo na kraju. 2018. godine je isto bilo sledeće takmičenje. S tim što sam zaboravio da napomenem da se kad vi zađete na binu u toj mojoj kategoriji men's fiziku u kojoj sam se takmičio prvi put, imate samo, bilo nas ja mislim 13-14 takmičara, tako nešto, bira se top 6. I onda vi kad uđete u top 6, vi tek tad birate, vi tek tad imate ono, da kažem, placings, ono, mesta, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ako nemaš plasman u prvih 6, ti bukvalno ne možeš ni da budeš ocenjen i vi napuštate binu dok se ostali takmičari nastavljaju da se takmiče i da budu izabrani. I ja tad, znači prvi put za prvu binu logično nisam ni ušao i pozing nije bio baš najbolji, to treba da se isto vežba itd. Još imaš dosta tremu, to je ti kad bukvalno izađeš na binu, to su oni reflektori, to je ono bukvalno dosta nezgodno, publicitet, ono ljudi oko tebe, ne znaš šta te snašlo. I sudije to vide, znaš, kad ti dođeš na binu i bukvalno imaš u očima da se vidi kao da ti se ide kući. Tako je. Nemaš tu fluidnost, nemaš taj pokret koji je ono bukvalno, ako nemaš samopouzdanje, to se vidi. To se stvarno vidi i tu je ta ona skala emocija isto kojom smo pričali, ubeđen sam da je bukvalno da zračiš tim. Ako imaš to samopouzdanje, to je nešto što je najbitnije. I da se vidi da jednostavno uživaš u tome. Nakon toga, 2018. godine, mogu da kažem da su mi mnogi zamerili što sam izlazio, što je moja kategorija bila men's fizik, zato što, ajde, mogu da kažem da imam skroz ono ok noge, koje su, da kažem, kompatibilne sa gornjim delom tela, i rešim sledeću sezonu da to je bio kategorija bodybuilding do 90 kg. Sećam se baš na vagi, to je isto dosta zanimljivo, znaš, ono kao oni profi bodybuilderi, pa dođeš na takmičenje, imaš prijavu, popuniš prijavnicu i tu su sve neki ljudi, ti sad vidiš te face koje ti znaš preko društvenih mreža ili šta god, imaš snimke na YouTube-u sa takmičenja i to su sve te face koje si ti gledao, koje ti već otprilike znaš i one se nalaze na tom takmičenju. Ti se osjećaš deo tog kolektiva i to je stvarno, znaš, ono dosta lepo osjećaj. I onda dođeš tamo, popuniš tu prijavnicu. I ako si tipa bodybuilding do 90 kg, imaš vaganje i onda staneš na vagu. Ja se baš sećam, 89.800 sam imao na vagi, ono, u gram sam bukvalno ušao u kategoriju. I onda ti tu imaš neke ljude koji on se izmeri, on ima 90.2, pa onda bukvalno pokušavaju da ne pričam kakve metode sve da skinu 200-300 grama, to je ono haos. Ali je zanimljivo da ti to vidiš i da vidiš šta sve ljudi rade, jer ti bukvalno mi vidimo samo jednu stranu medalje, ne vidiš u stvari šta se dešava sa druge strane, znaš. I to je baš zanimljivo kad imaš backstage, pa vidiš ono upumpavanje, ovo ono. To je stvarno celu sliku o tom sportu dobiš na taj neki unikatan način, znaš. I
te godine, znaš, svidjelo mi se što imaš ti u bodybuilding kategoriji klasičnoj, imaš i slobodan posing, pa pripremaš i posing, biraš svoju pesmu i to je ono skroz lepo. I tu sam bio četvrti, to je bilo isto, da kažem, ajde, već neki napredak. Darko, šta je sa pumpanjem? Jel se možeš pogriješiti puno kad se hoćeš pump up? Aha, dobro, dobro pitanje. Uglavnom, znači, pred taj neki pump up, zato što ukoliko ti imaš određeni priliv krvi, recimo u nogama se gube se, noge imaju tendenciju da izgube separacije, tako da se noge nikad ne upumpavaju pred binu. Također, treba se voditi računa, ti trebaš da imaš tu dozu upumpavanja da reflektori su dosta jaki. I oni kad reflektuju tu količinu svetlosti na bini bude poprilično toplo. Ti ako se previše znojiš, može doći do toga da se boja kreće kao malo razlivanje i onda ti vizualno tu sa te neke estetske strane dosta gubiš i onda moraš voditi računa jer ćeš ti i prilikom samog pozinga dodatno imati upumpavanje, tako da se uvek preporučuje upumpavanje samo onih mišićnih grupa koje su slabe i koje su prioritetne. Recimo, ako si men's fizik, ti ćeš se prioritetno fokusirati na grudi, zato što je taj klavikulni deo dosta bitan, zato što ti imaš onu pozu gde imaš otvaranje. E, ti kad koristiš tu pozu, ti bukvalno imaš razvlačenje klavikule i tebi je bitno da taj tu deo bude što veći. No tako. E sad, dalje ramena, kako bi ti vizualno imao što veću, da kažem, taj V-shape i leđa, bukvalno, naravno, kažu ono da su sva takmičenja se dobijaju sa leđa, tako da je jedna od najbitnijih mišićnih partija svakako po pitanju takmičenja, bez obzira u kojoj kategoriji se takmičite. Ali ruke su dosta nezgodne, zato što će se one, imate bukvalno situaciju kad stanete tipa prednja dupla biceps poza kada pričamo o bodybuilding kategorijama, isto taj bicep pik zna da izgubi dosta detalja ako se previše pumpa, kao recimo i triceps. Znaš sigurno i sam, kada radiš triceps, ti imaš one striacije koje znaju, imaju tendenciju dosta da se izgube ako zbog onog vlaknostog dela, ako imaš određenu količinu krvi u samom mišiću. Tako da i o tome treba voditi isto računa, pa tu tajming kad prozovu kategoriju, to je sve nešto što se uči, nema šanse da uradite sve na prvom takmičenju i svi se zeznu u nekom segmentu. Tako da oni kažu, na primjer, recimo, uđe cura koja prozovi i kaže bodybuilding do 90, pripremite. I ti bukvalno znaš ono, već tad krećeš u pumpavanje, pa mora da vidiš koja kategorija pre toga, kad ćeš ti, gledaš brojeve koje dobiješ. Ti kad dođeš, daš onu prijavnicu i ti dobiješ broj. I onda ti vidiš, ako si ti recimo broj 4, a ja sam broj 14, to znači da ćeš ti biti pre mene. Što bi značilo? Znači ti imaš prvo, svaki takmičar izlazi jedan po jedan i onda posle toga stojite uporedno, pa onda nakon toga se svi povlačite i onda svako ima svoj individualni pozing, pa nakon toga opet imate svi komparaciju i onda se, znači, bira proglašavanje pobednika ide. Tako da to u principu to, s tim što u men's fiziku samo imaš komparaciju svih ljudi, pa se svi povučete i onda kad se vraćate ide pobednik. I slika sa tog takmičenja isto, znači tu je isto bila skroz ok forma i vidio sam značajnu razliku u tom gornjem delu grudi. To je ono što sam se fokusirao, što je bilo, imao sam ogromnu prazninu, ja mislim pogotovo ta front relative pose u men's fiziku koja se dosta koristi, 2017. godine kad ti staneš, kad bukvalno otvoriš grudi, tu bude dosta prazno. I onda i do dana današnjeg je bukvalno to dosta bitan segment na koji je moj fokus i otud je ono fokusiranje na kosom benchu itd. zato što stvarno je to je vreme, ti 60-70% vremena u men's fizik kategoriji provodiš u toj pozi i onda mislim da je ta neka udarna tačka ramene, gornji deo grudi, da je dosta bitan. Tako da bio sam dosta zadovoljan kako je napredovala cela ta sezona i kakav sam paket iznao na kraju i onda sam rešio da preskočim, znači jesenju sezonu logično te godine, da preskočim celu sledeću aprilsku sezonu, to jest prolećnu, pošto imate dve sezone, prolećnu i jesenju. Prolećna sezona, znači svaka sezona ima po jedno 5-6 takmičenja, znači tako je, to je neki period oko aprila, a ta jesenja sezona je u periodu oko septembra otprilike. I tad, znači isto imate 5-6 takmičenja i to je ono vikend za vikendom uglavnom. I rešio sam da preskočim, znači, celu sledeću godinu i tek da izađem sledeće godine, to je bila 2019. godina, na jesen.
I vođen iskustvom od prethodnog puta, rešio sam da još jednom idem ono balls to the wall, da ovaj, opet sebi dam priliku da idem malo agresivnije sa telesnom kilažom, što se meni pokazalo poprilično ok prethodnog puta, s tim što negativna strana je da mora dijeta da traje malo duže nakon toga, ali sam rešio da nakon moje odluke da imam da sebi dam više vremena, rešio sam da idem malo ozbiljnije sa kilažom, malo agresivnije, da bih posle imao kao neki mini cut koji će biti priprema za pred dijetu, gde ću imati neku fazu održavanja i onda kreće tradicionalna dijeta. E, evo, tad sam išao, isto je bilo 600-650 hidrata i tada, i evo ovde slika, tad sam imao 106 kilograma i to je bilo, poprilično sam bio zadovoljan sa body fatom, kako je sve to izgledalo. I to je bilo bukvalno PR za PR. To je stvarno prelep osjećaj kad dođeš na trening i bukvalno si siguran da ćeš oboriti neki prethodni rekord, samo je pitanje za koliko i šta će da se desi. Kada ti bukvalno uzmeš šipku, ona čvrstoća koju ti osjećaš u šakama, u rukama, kada si lepo odmoran, kada si lepo jeo i kada imaš, što je najbitnije isto u celoj priči, to samopouzdanje. Ti si siguran u nešto i ti si bukvalno samo pozitivne vibracije i pozitivne emocije koje su sredstavljene na taj trening. I nakon toga što sam, da kažem, išao sa tom kilažom malo ozbiljnije i bili su, svi liftovi su bili super, počevši i od tog kosog benča koji sam baš zagovarao u to vreme. Rami bench sam, ja mislim, radio samo u jednom mezociklusu koji je bio 13-14 nedelja i ja mislim kako beše da je bio mi je maksimum 125, je bilo 5 puta 5. Je bilo to. Tad sam isto pokušao te neke varijacije gde ću pokušati da snagu posle konvertujem malo na hipertrofiju, gde sam išao petice i onda se je bilo ono tradicionalno 5 puta 5 i onda malo duži vremenski period praviš određenu pauzu između serija i onda nakon toga posle imaš blok hipertrofije i to ono baš sam krenuo tada ozbiljno sa periodizacijom i to se pokazalo skroz ispravno. I nakon toga sam odradio taj mini cut gde sam spustio kilažu na 90 i nešto, to je bilo ono, lagano prošetao sam se i onda sam imao jednu fazu održavanja i u toj fazi održavanja sam radio resintetizaciju. Šta je resintetizacija, to ti već znaš, kada smisleno spustite volumen, a pokušate da održite intenzitet. Kako bi telo jednostavno, ajde da kažem uslovno rečeno, kako bi postalo osetljivo na veću količinu volumena u nekom narednom periodu. Moja ideja je bila, i te pripreme sam isplanirao, bukvalno sam imao timeline za celu 2019. godinu, kada sam spustio određenu telesnu kilažu, znači ispod tog nekog nivoa, imao sam fazu održavanja od nekih mesec dana, gde sam podigao svoje kalorije preferencijalno iz ugljenih hidrata i tu sam imao period resintetizacije i nakon toga sam klasično krenuo sa kalorijskim deficitom, koji je trajao, ako se ne varam, isto tako nekih 5 meseci, ali s tim što je sad početna tačka bila drastično bolja, mišićna retencija kroz cele pripreme je bila mnogo veća i sve te neke greške, neke sitnice koje sam imao pre toga su bile ispravljene i moram da priznam da sam sa ove tačke gledišta poprilično zadovoljan s tim prvenstveno što nema puno stvari koje bih promenio sad iz ove perspektive. I to je stvarno super i bukvalno sam te godine izašao na 6 takmičenja, samo na jednom takmičenju nisam uzeo medalju i to je bilo stvarno ono super. Još na državnom takmičenju, na državnom prvenstvu u Beogradu sam bio 3. u Srbiji u svojoj kategoriji, ono bukvalno bila je reportaža na RTS-u i ono voditelj izgovara moje ime, kao i 3. je Darko Stanković, ono jako, znaš, ono, neverovatan osjećaj stvarno. I lepo je, znaš, kažem, opet ću da ponovim, kada se ti osetiš kao da si deo celo tog kolektiva, znaš, ti dođeš na takmičenje, već ono, ljudi znaju ko si ti, znaš, ti si reprezent te kategorije. I ono, bukvalno, ceo taj put gde si krenuo ni iz čega i malo po malo, mic po mic, i dođeš do te neke tačke. I evo, znači, to je sad, evo, slika sad sa iz sezone 2019. To je sad men's fizik, je li tako? Men's fizik. Odlučio sam kasnije da se posvetim isključivo men's fiziku, zato što, bez obzira što su mi dalje mnogi zamerali zbog mojih nogu, i između ostalog, i par sudija mi je čak reklo, koji su me videli i bez šorca, kao šta ti tražiš kao u men's fiziku sa takvim nogama. Ali jednostavno, ja sam to video kao kategoriju gde najviše mogu da predstavim sebe.
Znaš, kažu, ti se ne pripremaš za kategoriju uopšte, nego ti, ja treniram uvijek kao builder i uvijek ću trenirati kao builder, ali jednostavno ću se potruditi da sebe predstavim da kategorija izabere mene, a ne da ja izaberem nju. Znači, potrudit ću se da biram kategoriju gde ću moći najbolje da reprezentujem sebe i svoj stav, to neko samopouzdanje itd. itd. I gledajući, znaš, po pitanju pozinga, tu imaš taj neki flow. Sad je onaj pa i ova kategorija klasik fizika, znači to je gde je Chris Bumstead, Brion Ensley i tako to. Tako da, i to je poprilično lepa kategorija, ali, znaš, još uvijek sam dosta skeptičan i mislim da mi treba još vremena i treba još mesa tu da bi mogao da budeš ono, što se kaže, kompetentan u tom nekom smislu. I evo do dana današnjeg, od tad, znači 2019. bile su pune dve godine. Tako da evo već polako... 20, tako je. 2019. sam znači to završio sa tim pripremama koje su bile, da kažem, uslovno rečeno, stvarno sam bio prezadovoljan, stvarno nisam veru, nadmašio sam očekivanja. I ovaj najjače takmičenje kod nas je Jagodina Open. Mm-hmm. To je najprestižnije takmičenje i tu dolazi dosta ljudi iz inostranstva itd. itd. I nas u kategoriji isto bilo, ja mislim, 13-oro, tako nešto, ne mogu da se setim tačno. Strašan line-up. To su takvi ljudi bili, lupam, da je to nešto nevjerovatno. Znači, iz meni fizika, svako ko prati malo sport, zna, mislim, našu bodybuilding scenu, Dušan Đurić, on je, da kažem, figura za men's fiziku, on je izmislio tu kategoriju. Drugi je bio dečko Sebastian Mendiković iz Hrvatske, to se baš sećamo, to je najbolja figura koju sam vidio u životu uživo, neverovatan, i ja sam bio treći pored njih. Bukvalno ono, prešišaš sve ljude ono iza sebe, i to kad se setim, to je stvarno, da kažem, veče za pamćenje, gde smo ono, imamo sliku nas trojica, i ono, bukvalno ti kad vidiš, ti si među tim ljudima, to je stvarno bilo prelepo iskustvo. Gde ti bukvalno dođe, spuštam se, onako silazim sa bine, tu je bio moj drug ovaj Miloš Mape, i ono, bukvalno se gledamo i on onako gleda, ja njega, bukvalno ti dođe da pustiš suzu, koliki je to nalet emocija. I tad sam stvarno shvatio da ja stvarno gajim istinsku strast prema ovom sportu i da je to jednostavno što je mnogo bitan faktor u mom životu, i mislim da dokle god me zdravlje služi da ću da se bavim tim ozbiljno. Tako da vremenom se to konvertovalo i na taj trenerski posao, tako da mi je mnogo lepo, mnogo je lepo osjećaj kad ti vremenom dolaze ljudi koji u tebi vide neko poverenje i nekog čoveka koji će moći da im da pomoć, koji će moći da im bude vodilj u tom procesu da oni dođu do tog cilja. Tako da eto, stvarno nisam verovao da ću da dođem dotle dokle sam došao i da će to tako da ide, ali to je sve išlo polako, stepenik po stepenik. Znaš, ono, ja sam došao u situaciju sad da bukvalno eto, ja od tog bodybuildinga živim. Znaš, ono, trenirajući ljude, tu si, da kažem, znaš, kao neko ko je, da kažem, srećan da stvarno živi od te neke strasti, da stvarno radim ono što volim i stvarno sam zahvalan zbog toga. Tako da eto, to je otprilike taj neki moj put. I nadam se, eto, dosta smo ga odužili, ali jednostavno nije, ima još mnogo super stvari. Super je kraj, znači samo evo, sam za kraj, možda zadnje dvije godine se na masi i kad će sljedeća, tako kad je, će tako sljedeća je. Slika definicija? Ne bih da sebi stvaram pritisak, ali ajde, ko je već izdržao da sluša do ovde, reći ćemo, ja se nadam da će to da bude ove godine na jesen. Ozbiljno. S tim što, da, čak ni ti i ja nismo pričali o tome i već bih trebao da pravim neki timeline za pripreme, s tim što mi je sad trenutna početna tačka poprilično dobra i imam vremena tamo otprilike do septembra i to stvarno planiram da bude poprilično. Oko 97. Aha, oko 97 trenutno. Znači. Ne, nisam, s tim što sam se sad trudio, stvarno jednostavno je moja kalorijska potrošnja bila poprilično velika, jer dnevno sam retko kad ispod tipa 12-13 hiljade koraka, zato što radim svaki dan u teretani, ono, znaš, tu si kao trener, s ljudima si non stop, ovo, ono, i onda je tu nezgodno, non stop si u pokretu. I jednostavno nemam taj kapacitet po pitanju hrane, sad nema šanse da sam u mogućnosti da pojedem 600 hidrata, nema teorije. To je eto i sa godinama, tad sam imao 20 i nešto, sad imam već 30, možda i to malo faktor, ne znam. Ali eto, jednostavno nemam toliko apetita koji sam imao pre. Jednostavno shvatam da mi ta količina hrane ne prija toliko kao pre i jednostavno i to je jedan od razloga zašto toliko nisam išao sa kilažom pre. Ja bih stvarno možda i hteo, ali jednostavno ne mogu, ne ide, ne može na silu. Stvarno ne mogu da trpam ono što se kaže, ono, hranu na hranu, da ide bespotrebno
da sebe mučim. Tako da eto, to je otprilike to. Cela off sezona ovo je prošla stvarno fenomenalno. Bukvalno sam na svim liftovima ojačao, što mi je drago, na manjoj telesnoj kilaži nego pre. To je stvarno poprilično bilo učinkovito, s tim što sam imao dosta nezgodan, ti već znaš, moj raspored je bio baš haotičan, zato što sam ono radio dva posla, džab, bupa, ceo dan u teretanu i onda uveče tek imam prostora za svoj trening i to onako da se odradi, bude malo nekad nezgodno, ali izguralo se, što izguralo se kaže, tako se da... Da. I stvarno sam zadovoljan celim procesom i stvarno se nadam da ako Bog da ove godine, ako sve bude kako treba, da će to stvarno biti jedan reprezentativan paket i da ću opet, eto, da kažem, evo, ovde i premijerno, imam u planu da krenem i YouTube, to i ti isto ne znaš za to. Znam, pa se nadam da ću... Dobro, pričao sam ti, ali sad, je, ali sad je već ono baš ozbiljnije, jer imam u planu možda da čak i te neke pripreme dokumentujem na taj neki način kroz svoj YouTube kanal, tako da vidjet ćemo. Pa, vidjet ćemo, znaš kako, zato što je moja zamisao je da ja, moj kanal bude takav da ću ja privlačiti ljude samo koje imaju interesovanje prema tome što ja mogu da pružim. Znaš, neću da budem još jedan u moru YouTube kanala koji će samo da obrađuje teme koje su, da kažem, već viđene. E, ono, tri najbolje vežbe za masu, shake za definiciju itd. itd. Nego jednostavno da to bude nešto, recimo, da se bavim, recimo, neurotransmiteri, ono, recimo, o krvnoj slici, da se rade svi parametri puno osob, šta, kako, ovo, ono, nešto čega nema na našim prostorima. To je neka moja ideja. Pa ako imam 100 subscribera, nebitno, skroz bitno da su to ono, pravi ljudi koji to prati. Dobro, ako... 100 subscribera, dobro, to... Ma da, lupio sam skroz bez veze, ali hoću da kažem, uopšte mi to nije, da kažem, primarni faktor uopšte, niti bilo šta, jednostavno da osjećam da će to meni da bude lepše i da to svoju neku strast konvertujem u tom nekom smislu i da će to da bude to. Eto, to je otprilike ta neka zamisao. Tako da vidjet ćemo, za sad su to neki planovi, da se te pripreme polako krenu za par meseci, sad su ono, da kažem, final touch, znaš ono, bukvalno da vidimo gde možemo da izvučemo ono zadnje, šta, kako, i mislim da će to stvarno da bude to, i men's physique će opet biti kategorija, 99%, vidjet ćemo kako će format ide svojim tokom, ali radit ću neke update-ove na Instagramu, ovo, ono, tako da biće to sve, želja mi je da to sve ispratim, da to ide u tom smeru, da bude publicitet sa te strane malo veći. Predobro, znači to jedva čekam da vidimo još bolje slike, još onaj veći level koji si dostigu. Za kraj, tako nemaš ništa više reći, jer sve smo rekli. Danas smo baš puno tema načeli, ja ono dok si pričao razmišljao sam joj da je sad malo ovaj koncept razdušt, ali neke da posvetimo malo, pošto sam ti rekao već da hoću da kažem, ideja je da malo samo o tebi pričamo i super je bilo, da smo sve, da ja znam čitavu priču i taj put i te greške neke usput koje su rađene. Tako da hvala ti što si došao opet, doćeš tamo opet na jesen, može li tako? Vjerovatno prije toga još Naravno, tamo vam posla. Kad možemo ja i ti da se skladimo sa vremenom, što se toga tiče, uvek sam otvoren za saradnju i drago mi je što se ljudima ovo sviđa, dobijam puno poruka, dobijam dosta, da kažem, komplimenata, pozitivnih sugestija i svi kažu da je apsolutno sve na mestu. Komentari mnogo mi je drago uvijek zbog na tvojim toga. Videima najviše ima. Da, kažu, baš sam video ono, kao spominju meni i Dušana, bukvalno, Dušanovi Eternal. Kažu kao, vas dvojica ste mi najbolji, to bukvalno nema ko mi nije rekao, kao samo vas dvojica i to je to, nema problema, tako da eto. Pozdrav svima, komentarite, lajkajte, pitajte. Drago nam je bilo i na kraju krajeva hvala što ste gledali, budite dobri jedni prema drugima.